Švicar Eskimozi Srbije. Večeras, zajedno sa unikatom Aleksandrom Dimitrijevićem, Milanom Jukijem, priredit ćemo našoj publici live stream koncert. Taj koncert ćete moći da čujete i preko našeg Facebooka i preko našeg YouTube-a. Imaćemo priliku na početku odmah da čujemo potpuri srpskih narodnih pesama koje će na klaviru izvesti. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Yeah.